Отже, чому однечок є настанок з премітами помфріт? Лако, біче ураджено. Таман сам хтео да научим таку вам. Док сви чисте кромпир, я ću припремити уле. Не може га бити много. Ето, уле скоро провріло, значи време да сипам у нега кромпиричи. Не! Дани! Јој, како прска! Вруће, у помоћ! Шта то радиш? За мало нас није попрскало? Уље треба сипати врло опрезно. Онда ће се кромпирићи равномерно испржити. Ето, ништа тешко. Окей. Помфрит је спреман. Остало је додати мало соса. Помфрит, ово је обичан пржени кромпир. Ја сам спремила прави помфрит. Али то ни све. Сад ћу од обичног кромпира направити праву деликатесу. Треба ће ми сланина, сос. И, наравно, розмарин. Tako je, i još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će još lepši. Okay. Ovo, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjela. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To! Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. Come on! U redu. Znam najbolji recept. Sushi? Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi sushi da ćete svi biti oduševljeni. Obične sushi su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično. I naravno ne smijem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoje sushi. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? A vidjet ćemo kakvi ćete odvratni sushi napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi, bako, sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni sushi su spremne. Kakav užas. Nisam mislila da sushi tako odvratno izgledaju. Vreme je da umotam sushi u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je seći. I naravno mi treba soja sos. Riba znači? Okay. Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, kod kuvara sushi izgledaju mnogo lepše. Bingo! Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila sushi od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota.
Šta je to? Nikad nisam vidjela suše od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki suši ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi suši. Ostao je posljednji kandidat. Evo je, pravi suši. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste? Bilo je očigledno. Nadam se da vaflu može spremiti svako od vas. Čuo sam da treba početi od testa. Mislim da neću imati problema s tim. Okay. Dodat ću šećera. Malo ću promešati. I to je to. A sad ću dodati brašno. Jao, nešto mi je upalo u nos. Šta ćeš sad? Nema veze, nastavljam. Oho, sipao sam celo pakovanje. Sad treba sve dobro promešati. To je to, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. Let's go! Ovo će biti najukusnija vafla koju je moja sestra jela. Testo je baš ukusno. I što je najvažnije, bez ljuske od jajeta. Nadam se da će vafla također ispasti ukusna. Svi su dodali šećer, ali ja znam da šećer nije zdrav. Umjesto toga dodat ću zrelu tikvicu. I napravit ću test od nje. Prvo je treba narendati. A onda dodati dva jajeta. I naravno brašno. Sad mešam. I dodajem malo zelenila. To čak i zvuči gadno. Ali takvo testo je mnogo zdravije od vašeg. E, sad ga mogu sipati u aparat za vafle. I treba meriti vreme da vafla ne izgori. Da, to je bitno. Jao, a ja to nisam uradio. Moja vafla izgorela. A vruće. U redu, nema veze. Sakriću njen loš izgled uz pomoć šlaga, voća i čokoladnog sirupa. Svaka mi čast. A svoje vafle ću tradicionalno politi javorovim sirupom. I stavit ću maslac. Odlično. A svoje već zdrave vafle ukrasit ću još i zdravim zelenilom. Jedva čekam da probam. Jao, bato, tvoje vafla izgorela. Neću to da jedam. A šta je ovo? Uj, ova vafla ima ukus trave i tikvica. Mrzi mi. A ovo je nešto lepo. O da, bako, napravila si nerealno ukusne vafle. Pobeđuješ. To, nisam se uzalud toliko trudila. Na kraju želim da popijem šolju ukusne kafe. Ok, bit će urađeno. Upravo mi je pala na pamet genijalna ideja. Vruća kafa, to je baš dosadno. Danas je hladna kafa u modi. Mislim, frappuccino. Treba sipati što više leda u veliku čašu. Zatim treba dodati ukusan čokoladni sirup. I naravno, ne smijem zaboraviti na samu kafu. Moja kafa je iz Starbucksa. I mislim da koktel Twix također neće škoditi. Promučkat ću ga i koristiti umjesto mlijeka.
A ja ću napraviti klasičnu kafu iz kesice. Znam da moja unuka je voli. To je to, mislim da je dosta. Na kraju treba dodati šlag i malo slatkiša. Stavit ću Oreo kolači. Čokoladicu Twix. I naravno slamčicu. Jao, stigao je more da kuvam kafu. Napravit ću pravu kafu za razliku od vas. Uz pomoć vage ću izmeriti neophodnu količinu zrna. Okay. Onda ću ih ručno isteckati. Gledajte kako se to radi. I tek sad ću dodati vrelu vodu. Što, zar se kafa stvarno tako pravi? Odlično. Sad ću sipati kafu u šolju. Mleko za kafu ću također umutiti sama. Neću zaboraviti ni na pravila serviranja. Pogledajte kako je lepo. Probat ću prvo ovu kafu. Blago, uvek prepoznajem tvoju kafu i vreme je da priznam da mi se uopšte ne sviđa, jer je iz kesice. Prva šolja izgleda prijatnije. Ukusna je, ali previše gorka za mene. Ostao je posljednji kandidat. Ovo je stvarno super. Brate, ti si pobedio u ovoj rundi. To, konačno. Parara. Zašto nisam imala sreće? Dobila sam samo jednu picu. Jer su sve ostale otišli meni. Ni tačno, sve pice su kod mene. Pogledajte ovu kulu. Alo? Zašto si ti dobio toliko, a ja samo jednu? To nije fair. Prestani da kukaš. Bolje počni da jedeš. Nadam se da je moja pizza barem najukusnija. Izgleda sigurno bolje od vaših. Prelepa je. Koliko sira ima ovdje. Obožavam sir. Hej, nisam ti kanta za smeće da bi bacala džubre u mene. Sad ću ti ja. Eto ti. Hej, zašto se tu češ odmah? Nisam namerno. I ja jedva čekam da probam svoje pice. Ne mogu više da ih gledam. Smislila sam način kako da pojedem pice najbrže što mogu, a da ne isprljem ruke. Wow. Ja nisam mislila da je to moguće. Kako to radiš? Ja mogu sve kad je u pitanju hrana. Joj, to mi se desilo. Mislim da više nikad nećeš jesti picu. Onda ćemo mi uzeti. Baš je lepa. Jao, moram odmah da se vratim u normalu. A gdje su moje pice? Ko ih je ukrao? Stvarno, ko je smeo da ih ukrade? Vi ste lopovi. Kako vas nije sramota? Meni nije sramota jer razmišljam samo o tome kako ću jesti svoju gomilu pica. Pa, moje najlepše pice, vreme da vas pojedem. Možda ne bi trebalo da ih jedeš od dole? Ma dajte, šta se može desiti? Joj. Evo šta, odmah smo ti rekli. Jao, ovo je prava kiša od pica. Zašto mi takva kazna? Mrzim beli luk. Koga uopšte voli? Jedni vi, niste imali sreće. Ja sam dobila samo jedan beli luk. Okay. Zašto se smeješ? Ispade da ga prvo moraš pojesti. Lako, ja nisam kukavica, tako da ću ga brzo srediti. Nadam se da neću povratiti. O ne,
Mislim da sam precenila svoje moći. Ovo je nerealno pojesti. Dosta mi je. Ma šta kažeš? Moraš da pojedeš beli luk do kraja. Čak imam i poseban poklon za tebe. Presu. Možeš staviti sav beli luk u nju i scediti ga u usta. Neću. To nije bilo pitanje, otvori usta. To je odvratno. Osjećam se kao da mi je usta mačka, pa shvatate o čemu ja. Joj, čak i ja osjećam taj miris. Kako smrdi, strašno. Dobro je što uvijek nosim žvaku sa sobom. Hvala ti puno. Biće nam svima dobro kad je pojedem. Aleks, sad je tvoj red da jedeš beli luk. Što bi ga jeo? Pogledajte kakvu grlicu sam napravio. Prestani da se zezaš. Svejedno ga moraš pojesti. U redu. Ali za početak moram skinuti sve suvišno. Za to mi treba ogromna vaza. Sad treba da potresem. To je to. Očistio sam beli luk. Sad ga mogu jesti. Jao. Nisam probao ništa gore od toga. Sad shvatam kako mi je smrdelo iz usta. Od bilo kakvog mirisa može zaštititi obična štiparka. Ako je bude malo, onda se može iskoristiti osveživač. Ne, čak ni osveživač ne pomaže. Moramo eliminisati izvor smrada. Uspelo je, ali nemojte to ponavljati kod kuće jer je osveživač vazduha veoma opasan. Odlično, više mi ne smrdi iz usta. Super. Julie, koga čekaš? Jedi brzo svoj beli luk. Od djetinjstva mrzim beli luk. Ako vidite da mi lice postaje zeleno, preklinjem vas. Pomozite mi. To je odvratno. Zašto tako žuriš? Da, nemaš gde da žuriš. Želim što pre da završim s tim. Wow, kakva hrabrost. I kakva brzina. Julie, svaka ti čast. To je to. Još malo. Jao. Kako to radi? Gotovo, nema više belog luka. Čak ni od mene nije tako smrdelo. Julie, žao mi, ali moram da te izolujemo. Inače ćemo se svi onesvestiti od ovog smrada. Zašto? Uspelo je, konačno u sobi ne smrdi više. I meni je postalo mnogo bolje. Dobro je. Jao, nisam imala sreće sa tiktakom. A ja jesam. Dobio sam celo pakovanje. Pogledaj ko je stvarno imao sreće. Da, morala sam i ja jednog dana dobiti gomilu slatkiša. Mila, imaš najmanje bombona, tako da možeš početi. Mislim da ću lako i brzo pojesti jednu tiktak bombonu. Ukusno, ali jako malo. Aleks, sad ti. Konačno, sad ću lepo da jedem. Što se dešava? Zašto ništa ne izlazi? Ha, Aleks je ostao bez bombona. Prokletstvo, sad sam prosuo sve po stolu. Mislim da ću brzo pokupiti to uz pomoć obične slamčice. To je to. Julie, ostala si samo ti. Ne mogu da verujem da sam imala toliko sreće. Da, tvoje bombone će biti dosta za sve nas. Kako da ne, to je sve moje. Obožavam ti tak, tako da ću brzo to sve pojesti. Gledaj je, ništa nam nije ostavila. Nema veze. Znam jedan način kako da ukrademo jedno pakovanje. Eto, bombone su naši. Stanite. Zar vas nije sramota da kradete? Nemaš dokaza. Ne možeš dokazati da smo to mi. Sad ću vas opametiti. Julina, osveta će biti užasna. Ruke gore. Eto vam. Kako vam se sviđa? Probajte još jednom da mi ukradete nešto.
Mila, pogledaj koliko bombona. Brzo ih hvataj. Tačno. Sviđa mi se. Šta? Jao, nije mi ostalo tiktaka. Sve sam potrošila na metke. Ali si častila, prijatelje. Bravo svima. Jao. Kakav sladoled. Hoću i ja takav. Ko je to? Wow. Hej, lepotice. Kako si? Kakav lepotan. Šta si se ukočila? Pa dobro, to je odlična prilika da probam tvoj sladoled. Kako te nije sramota? To je moj sladoled. Opa, znači sladoled je za mene? Super. Da li znaš da je loše krasti tuđe? Loše, ali vrlo ukusno. Ko je to uradio? Zašto ste takvi lopovi? U redu je, naučit ću vas ja. Samo probajte da mi ukradete još nešto. Hajde da saznamo šta je unutra. Potpuno se slažem. Jel to sve? Samo jedan kolač za nas troje? Da, to je vrlo malo. Šta ćemo da radimo? Okay. Mislim da znam. Moramo da povučemo kartice. Eto, neće ni probati taj kolač. Nemaš treće. Osim, ako ne uradim to vrlo brzo. Ne, ne. Ne može. Nećeš je ni pipnuti. Sad ja vučem karticu. Juhu, mogu da grizem. Znači, ja moram da liđem kolač. Šteta, htela sam da ga pojedam. Samo sam ja danas imala sreće. U stvari, imam ideju. Samantha, mogu li biti prva? Slabodna? Svakog ga ne možeš pojesti. Možda ga i neću pojesti, ali barem ću uzeti najlepši deo. Belly fill. Šta? Ništa mi nisi ostavila. Ne brini, ostavila sam ti malo pljuvačke. Izvoli, prijatno. Pljuvačka mi je baš ukusna. Kakav užas. To je tako odvratno. Uj, kao da mu je pas lizao. Hej, šta sam ja kriv? Kakva gadost. Vreme za otvaranje. Mogu li ovaj put ja da otvorim? Okay. Da vidimo. O ne, izgleda da je to kaktus. Možda je od čokolade? Moram da proverim. Juj, nije, kako boli. Pravi je. Oh, no. O bože, to je igla. Znam kako ti mogu pomoći. Imam kod sebe Hansaplast. Auč. Pomoći ću ti, veruj mi. Hvala, Jack, ti si pravi džentlmen. Vreme je da izvlačimo kartice. O ne, samo ne ovo. Juhu, pobedila sam, neću ga dirati. Jao, morat ću da ga ližem. A ja da jedem, kakav užas. Jada ti. I još si prva. Ja? Zašto ja? Ti si prvi? Ne ti. Svađite se kao deca. To je tvoje. Ne, tvoje. Prestanite više. Odlučite ko će biti prvi uz pomoć papir, kamen, makaze. To je dobra ideja. Papir, kamen, makaze. Ha, pobedila sam. Dakle, Jack, ti ćeš prvi jesti taj kaktus. U redu, to je već pošteno. Joj, kako boli. Joj, joj, joj. Jadni Jack. Ma dajte, to je samo šala. Zapravo, jezik nije pravi. Glupa šala. A sad moraš stvarno liznuti taj kaktus. U redu, pokušat ću. Ipak neću rizikovati. Imam ideju kako učiniti kaktus bezbednim. Tako, sigurno neće da se bode. Hej, pazi malo. Sve leti pravo u nas. Sva sam u iglama. Smirite se, završio sam. Sad mogu mirno da ga liznem. A Ember ga može ugristi. Daj go vamo. Ja nemam ništa s tim, ali sva sam u iglama. Uj, čak i obrijani kaktus je odvratan. Uj, to je baš gadno. Zašto opet u mene? Šta sam ja kriva? U,
To nisam ja. Kuku. To je ona, Ember. Šta to tako miriše? Izgleda da miris dolazi ispod poklopca. Moramo da saznamo šta je tamo. Ok. Tog sam se najviše bojao. To je riba. Uj, odvratno. Mrzim ribu. Come on! Ne zaboravite da imamo kartice. Oh no! Ja umoraću da je ližem. Juhu, ne radim ništa, blago meni. Šta je to bilo? Nije bitno. Ispada da ću morati da ugrizem ribu. Ne, ne, ne pristajem na to. Da, da, morat ćeš. Mogu da počnem ako hoćeš. Joj, plašim se. Ali moram. Samo trenutak. Ne možemo više da čekamo. Evo, pomoći ću ti. Tako je stvarno mnogo brže. Uj, odvratno. Kako si bezobrazna. Osvetit ću ti se. Eto, jedi svoju ribu. Grizi. Šta si uradio? Nisam bila spremna. Povratit ću. Uj, kakav smrad. Ali to nije sve. Imaš još pola ribe. Skloni se od mene. Joj, boli me. Zašto mi to radite? Pa hajde, otvaramo. Idemo. Jau, kakva velika torta. Jedva čekam da je probam. Ali još je rano. Prvo kartice. Već su spremni. Uzimajte. Super, mogu da je liznem. Juhu, a ja ću jesti. Jo, ja ne mogu ništa da uradim sa njom. U stvari, zašto moram da patim? I ja mogu da probam malo. Kako je ukusna. Mogla bih celu da pojedem. Skloni ruke, to nije tvoja torta. Baš ste bezobrazni, mogli ste da se podelite sa mnom. Neće ni za nas biti dovoljno. Prestani više. Zapravo to je i moja torta isto. Kako ukusno. Prestani. Moraš da se podeliš. What? Šta ti je? Op, još malo torte na nosu. Super. Bio si u pravu. Torta je predobra. I Samantha, daj nama malo. Malo sutra, to je moja torta. Jel vam jasno? Jel tako? Eto ti onda. Šta si uradio? Sad ću te ja. Nisi trebao to da mi radiš. Drži se. Hej! Promašila ti. Jesi normalna? Mislim da ti baš lepo stoji. Pitam se šta je unutra. Jau, izgleda da nešto ružno. To je užasno. Fuj, odvratno. Joj, moram da jedem to. Juhu, blago meni. A šta ja? Ok. Pa neće ga biti teško liznuti ako začepim nos. To nije uopšte strašno. A ako sklonim štipaljku? Ovako. Uj, kakva gadost. Vratiti mi zaštitu. Ček sada ti. O ne. Ne mogu da ga pojedem. To je odvratno. Ali morat ćeš. Zašto sam toliki baksuz? Oh no! To je mnogo ružno. Napokon svež vazduh. Baš tako. Rano se radujte. Joj, nije mi dobro. O ne, opet taj smrad. Pomozite mi. Vada, spasite me. Ups, nisam ja kriv. Hajde da pogledamo zajedno. Super, huba buba.
Da, ostaje nam samo da izvučemo kartice. Šta ja imam? Joj, ne mogu ni da je probam. Okay. A ja mogu da je žvačem. Blago meni. Lizati, ali žvaka se treba žvakati. Eto, hvataj, bit ćeš prva. Pa, dobro, to je bolje nego ništa. Nadam se da će biti ukusna. Mada, zašto se stidim? Liznut ću je celu. Tako će sigurno biti ukusnije. Ali upropastit ćeš je. Daj mi žvaku. Eto, sad je sve u tvojoj pljuvački. Ne zanima me, ja sam zadovoljna. Ne, neću je jesti. Gadno mi je. Uj. Ej, šta sam ja kriv? Eto, sad je sigurno niko neće jesti.